Joj, daj dobro, skini mi se! Ej, ej, daj slušaj ovo. Najdraže ženice, moram biti kratak. Pola je dva. Još ništa nisam jeo. Želio bih ti više poslati. Tu su za sad samo tri guldena. Sutra u podne dobivaš već više. Budi radosna, raspoložena. Još će sve dobro biti. Ljubim te tisuću puta. Previše sam istrpljen od gladi. Adieu. Uvijek tvoj Mozart. Ja znaš kad joj je to poslao? Piše Beć 4. srpnja 1791. Da, a umro je u prosincu. Najdraže ženice, ljubim te tisuću puta. A gladan je. Mislim, kad si ti meni rekao tako nešto? Nešto tako hrabrujuće. Još će sve dobro biti. A baš suprotno! Ništa neće biti dobro, svijet se ruši! A njemu se nije, vidiš? Njemu se nije rušio! Mozartu se nije rušio! A danski žagaru se ruši! Samo... da opet budem uz tebe. To je piše u zadnjem pismu. Halo? Halo? Daska? Daska! Minea!